Da bi se desio meč između mene i Honda, ko bi dobio? Držite me! Kako kažem na srpskom, I'm give up, brat. Vidi ove oči, brat. Nemoj. Honda beži od mene, mislim da vam je to jasno. Pitao sam, jel treniralo neko? Kaže nije. Laže, brat. Evo, ja sam trenirala ili nisam, se vidi ili se ne vidi. Se vidi ili se ne vidi? Šta pogađaju trenutno ljudi, šta se dešava ovako? Reci ti, brate, ti si lepša. Pogađaju koliko ima trakica ovde, ko pogodi dobija 1000 eura. 28.420. Ne. Ali bravo. Bilo je blizu. Znači imaš 2 pokušaja da pogodiš koliko ima trakica u kutiji za 1000 evra, može? 28.156. Ne, još jedan pokušaj. 28.354. Ne. 300. Filipe, što ti misliš za 1000 evra koliko ovdje ima trakica? 28.171. Ne. Nije, ajde još jedan pokušaj. 28.172. 172. Ovo je bilo za malo. Ovdje je tačan broj.